škole malog fudbala Olim. Ja i moji prijatelji pre par meseci došli smo na ideju da osnujemo školu malog fudbala. Nešto više o tome reći će i Marko Aleksić, moj potpredsjednik. Da otvorimo ovako jednu stvar koja će, nadam se, vremenom da preraste u nešto vrlo pozitivno za ovaj grad i za ove mlade ljude koji sede tu ispred nas. Nećemo previše da vas sada zavaramo nekim činjenicama, ukratko ćemo da vam objasnimo način funkcionisanja kluba koji će se u početku zasnivati na financiranju od strane sponzora većim delom, ukoliko budemo mogli i uspeli da sakupimo dovoljan broj sponzora, borit ćemo se, to nam je jedan od ciljeva, da deca ne plaćaju članarinu, ali da se izvrši kvalitetna selekcija. Za sada imamo određen broj sponzora, tako da će članarina da bude 1000 dinara, ali će kroz tu članarinu deca da se vraća oprema u vidu trenerki, šorceva, majici, patika ili bit će neko oslobađanje članarina. Druga stvar koju isto želim da napomenem, da će deca preći prvo lekarske preglede, što je isto izuzetno bitno. Imaćemo pomoć u vidu Miloša Martinovića, našeg trenera, koji će brinuti o njihovoj kičmi, takođe svakodnevno. Želeo bih još da naglasim da je apsolutno rukovodstvo kluba i svi treneri koji su ispred vas, koji ću kasnije da pomenem, pristali da rade volonterski ovaj projekat, znači u cilju omasovljenja i kvalitetnog rada futsala u ovom gradu i pozicioniranja našeg kluba na mapi futsala u Srbiji, a možda i šire. O tome ćemo, nadam se, za godinu dana da se skupimo možda na nekom većem mestu nego što je ovo, da proslavimo i ove povečimo, što se kaže. Druga stvar koju bih isto želeo da napomenem sada, da u upravnom odboru kluba smo ja i moj kolega i prijatelj Nikola Polenić, Andrija Đurđević, Stefan Jovanović i ima još 2 ili 3 čoveka sa kojima razgovaramo, koji su preduzetnici, isto pozitivni momci i primjer, što se kaže, ljudi koji će pomoći klubu. U stručnom štabu kluba je Vladimir Jovanović, svima poznati kao Prša, Nenad Tomović, Ivan Janjić i Đorđe Erčević. Oni će brinuti o vašoj deci kao i ja. Trudit ćemo se svim srcem da im omogućimo nešto lepo, jedno druženje, bacit će se akcenat na pedagoški rad sa decom i vaspitanjem, znači da biće bitan faktor da će oni iz toga izaći kao kvalitetni igrači, ali primarni cilj je da oni izađu kao lepo vaspitani i dobri momci i da budu primer ostali deci. I to je to. Ja vas pozivam sada da ostanete tu sa nama, da neformalno pričamo o stvarima, o idejama, znači bit ćemo jedan otvoreni klub. Svako ko bude želeo moći će da dođe kod nas sa nekom idejom koju ćemo razmatrati i zajedno raditi u cilju nečeg lepo kao što je futsal. Iz priloženog evo možete da vidite o čemu se otprilike tu radi ako niste upoznati. I to je to. Znači sada možete da pređete na posluženje, ne bih vas više davio, znači slobodno sada dajte neke svoje ideje, pitajte sve što vam nije jasno što se tiče ove organizacije ovog kluba. Hvala vam još jedan.